som even a U večerašnjoj emisiji gledat ćete inspektoru Milenkoviću nuđeno 100.000 evra da zataška slučaj Jovanjica, piše u službenoj belešci koju je objavio NIN. Iza te ponude prema pisanju tog nedeljnika stoje advokati prvooptuženog Koluvije, Vladimir Đukanović i Aleksandar Papić. Đukanović negirao te navode. I ono što mene zabrinjava i trebalo bi sve nas, to je da se to nalazi u tužilaštvu i to je prijavljeno. Inspektor Milenković je prijavio, osim što se nalazi službena beleška u MUP-u, i to niko nije ispitivao. Dijana Hrkalović tražila odlaganje suđenja zbog prisustva novinarke N1 i ona je optužila da komanduje skupovima podrške ispred specijalnog suda. O slučaju Jovanjica gosti naša Ana Novaković i Ivan Ninić. Minimalac je u buduće manji od potrošačke korpe. Kako se u Srbiji živi sa 47.000 dinara? Ja imam penziju 53.000, ne mogu da živim. 8.000 grejanje, 3-4.000 struja, telefon. A uoči ovogodišnje parade ponosa u Beogradu, gost emisije biće i LGBT aktivista Matija Stefanović. Pitamo ga zašto sistem i dalje diskriminiše transrodne osobe. Iz obrta u obrt i dalje bez sudskog epiloga. Protiče treća godina od kako je započelo suđenje u javnosti poznato kao Jovanjica 1. Posle svedočenja inspektora koji su na suđenju svedočili o umešanosti najviših funkcionera vlasti u proizvodnju droge, novinar Vuk Cvić objavio je danas službenu belešku u kojoj, kako kaže, stoji da su inspektori Slobodanu Milenkoviću, Vladimir Đukanović, advokat Predraga Koluvije, Aleksandar Papić, suvlasnik ugašenog tabloida Objektiv, nudili 100.000 evra da zataška taj slučaj. On je naveo da se to desilo 22. juna prošle godine. Da je dobio te poze i dan posle preko poznaničke veze, kako kaže, dobio je ponudu. Onda se našao sa, opisuje gde na Vračaru, gde je to izrečeno i on je odmah odbio. Međutim, onda su ga zvali sutradan, isto zvao ga je Papić, suvlasnik Objektiva. On se nije javljao, a onda ga je zvala ta poznanička veza i on je čuo Papićev glas i to navodi u belešci. Znači, Papić koji je vodio, u čijem se tabloidu vodila kampanja protiv Milenkovića, jer tri dana pre toga je Dijana Hrkalović dala iskaz za Milenkovića, a advokat Vladimir Đukanović takođe, kako navodi Milenković, je učestvovao u tome. Kako je tačno glasila ta ponuda ili poruka? Ponuda je glasila da mu nude 100.000 evra, napredovanje u karijeri i da sve svali na tadašnjeg ministra odbrane, bivšeg ministra policije, Nebojšu Stefanovića. I oni su se predstavili, kako navodi Milenković, kao da su izaslanici predsjednika Aleksandra Vučića. To je bila ta ponuda koju je on odbio i ono što mene zabrinjava i trebalo bi sve nas, to je da se to nalazi u tužilaštvu i to je prijavljeno. Inspektor Milenković je prijavio, osim što se nalazi službena beleška u MUP-u, i to niko nije ispitivao 14 meseci.
Ove navode, već sam rekla, na društvenim mrežama demantovao je Đukanović tvrdnjom da on sa tim nema nikakve veze o Jovanjici, ali i o današnjem ročištu u slučaju Dijana Hrkalović protiv portala Krik. Razgovaram sa novinarkom N1 Anom Novaković. Hvala puno, Ana, što si pristala da dođeš večeras. I sa Ivanom Ninićem, advokatom. Gospodine Niniću, čuli smo Vuka Cvijića o čemu govori. Ovo poslednje što kaže, tužilaštvo je već u posedu te službene beleške, nije reagovalo. Ranije je i advokat Tomanović o tome govorio, o toj službenoj belešci, ne pominjući u tom trenutku konkretne imena. Da, da. Pa mislim da ta informacija da je Milenković trpeo neku vrstu pritisaka i nepristojnih ponuda provejava najmanje godinu dana. Mislim da se baš advokatska kancelarija Tomanović oglasila s tim u vezi u jednom navratu i mi evo do ovog teksta u Ninu praktično do danas nismo znali šta je priroda te nepristojne ponude. Ja zaista nemam razloga da ne verujem jednom policijskom inspektoru, pogotovo policijskom inspektoru koji je pokazao ovu vrstu kredibiliteta i ovakvu otpornost na sve pritiske i te nedaće sa kojima se susreće posljednjih godinu dana. I ja zaista verujem da to što stoji u toj belešci osnovano, verujem da je to tačno. Međutim, mi da imamo institucije kao što nemamo, onda bi predmet sadržaja, znači sadržaj te beleške morao da bude predmet rada tužilaštva. Ako je tužilaštvo u posjedu te informacije godinu dana, kraće ili duže, onda je zaista pitanje zašto se ne oglašava. Mi imamo informaciju od samog inspektora Milenkovića da je on jednu informaciju sačinio i dostavio tužilaštvu za organizovani kriminal u kojoj je ukazao na potrebu dubljeg, da kažem, proširivanja opsega istrage traže u Jovanjici. Traže i Jovanjicu 3, da. Koji bi praktično išao nešto što mi, kažem, kolokvijalno svi u javnom prostoru nazivamo Jovanjica 3. Ne znam da li u toj informaciji sadržana i informacija iz ove beleške, ali svakako ova beleška je nešto što bi morala da upali reflektore tužilaštva. Međutim, ne posle ovog teksta, nego pre teksta, jer mi imamo jako negativno iskustvo sa lansiranjem ovakve vrste informacija u javnom prostoru. Vidjeli smo posle iskaza Belivuka i Miljkovića da su i pojedini visoki funkcioneri SNS-a, poput Miloša Vučevića, današnjeg predsjednika stranke, podnosili prijave protiv Aleksandra Vučića. Mene ne bi iznenadilo da se i ovde napravi neki specijalni performans, da se zamene teze, da se možda i ode na poligraf, da to poligrafsko testiranje odradi rođeni brat Ivice Kojića, šefa kabineta predsjednika države, i da se cela priča relativizuje i gurne po strani. Dakle, mi ovde apsolutno nismo uopšte na terenu činjenica sa ovako ustrojenim tužilaštvom, ovako pasivnim tužilaštvom i tužilaštvom koje je pod apsolutnom kontrolom izvršne vlasti i političkih centara moći. Pre svega mislim na ovo više javno tužilaštvo u Beogradu, a samim tim i na specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal, imajući u vidu da i jedno i drugo tužilaštvo vode ljudi koji su bili izraz volje i izbor same stranke koja je dominantna u vlasti Srpske napredne stranke. Ana, o ovoj belešci ti si imala saznanje da ranije da... Pa znaš šta, ja bih rekla ovako, najpre da je ta izjava, čini mi se to bilo sinoć ova izjava Vladimira Đukanovića, advokata Koluvije na toj društvenoj mreži Twitter, dakle da je to bila jedna vrlo nesmotrena, možda trapava jedna izjava da nije podneta nikakva službena beleška o tome. Naime, evo sad ja govorim iz ugla novinarke, dakle postoji ta jedna grupa, Viber grupa višeg javnog tužilaštva gde se nalazi, ne znam, 50-ak novinara, između ostalog, tu sam i ja. Dakle, mi tu dobijamo sva saopštenja, poruke, možemo da pitamo PR-a i ona odgovara na ta pitanja. E pa tako je negde, čini mi se, baš sam pogledala danas u toj Viber prepisci, ima saopštenje višeg javnog tužilaštva od 16. jula koje kaže da je višem javnom tužilaštvu Ministarstvo unutrašnjih poslova 5. jula je sačinjena službena beleška prvog dana kada je Milenković došao u tužilaštvo da da izjavu povodom tih navoda koje je nedugo pre toga kazala u nekom intervju Dijana Hrkalović, bivša državna sekretarka u MUP-u. I, dakle, rečeno je da je ta službena beleška kao dokument dalje prosleđena tužilaštvu za organizovani kriminal koje bi trebalo da postupa u takvom slučaju, s obzirom na to da se i pred tužilaštvom, da tužilaštvo za organizovani kriminal vodi postupke i u Jovanjici 1 i u Jovanjici 2, pa dakle to je negde prirodno da to ide tamo. Međutim, i tada u toj poruci je više javno tužilaštvo izrazilo sumnju i zabrinutost zašto
zašto o nekim delovima koji se koji postoje u samoj službenoj belešci govori advokat inspektora Zdenko Tomanović i navodi se da je označena, čini mi se, službenom tajnom, odnosno u svakom slučaju ima oznaku tajnosti. Da li je to službena tajna ili kakva već, dakle ima oznaku tajnosti. I onda kasnije mi smo mogli da vidimo i čuli smo to i danas, dakle da je to istina i da jeste Tomanović dva dana nakon toga izdao svoje saopštenje u kom govori da se vrši pritisak na advokata u tom postupku. Tako da ja bih rekla da je moglo malo pažljivije da se porazmisli o tome da li je nešto Milenković prijavio ili nije, a da, znali smo i tada, prošla godina, dakle, imam već 14 meseci od tada, mi smo znali da je Milenković kazao da mu je nuđen novac i napredovanje od dve osobe, ali nismo znali njihova imena, ali danas ih znamo. Da. Oni to demantuju, da ponovimo, kaže demantuju, pa vidjet ćemo kako će dalje teći i sama ta istraga. Ono što sada običnog, prosečnog građanina Srbije zanima u ovom trenutku, i u svim ovim trenucima kada slušamo ta suđenja, a vi im prisustujete, pa zato vas to i pitam, jeste, dakle, imali smo, rekla sam na početku, iz obrta u obrt. Imali smo toliko svedočenja inspektora, dakle, Milana Isakova, Dušana Mitića. Čuli smo šta su oni, kao svedoci, izjavljivali pred sudom. Šta sa tim? Ja mislim da... I da sagledamo u tom kontekstu odgovor na pitanje da 14 meseci tužiloštvo ne reaguje na jednu ovakvu stvar. Dakle, da li je iko pozvan na razgovor? Da li imate takva saznanja? Od svih onih ljudi koje su oni označavali kao ljude koji su ih ili sprečavali u obavljanju dužnosti ili koje su targetirali u svojim svedočenjima? Ja ne postupam konkretno u ovom predmetu, mogu da govorim kao građanin i kao pripadnik advokatske profesije. I kao dvog, baš to. Neko ko ima iskustva u ovakvoj vrsti predmeta. Ne znam sve činjenice u konkretnom predmetu, ali mislim da ono što interesuje građane pre svega su činjenice. A mi od ove šume informacije i šume dezinformacije i ovako jedne komične i tragikomične strategije odbrane gde se zamenjuju teze, mi jednostavno ne možemo da razaznamo šta je istina, a šta nije istina. I mislim da je to kompletna strategija odbrane i Predraga Koluvije i tog njegovog branilačkog tima, da se baci prašina u oči građanima i preko društvenih mreža i gostovanjem u pojedinim opskurnim emisijama. Jednom, da kažem, apsolutnom zamenom teze da vi kao prosječan konzument tog sadržaja i kao građanin ove države ne možete uopšte da razaznate, prvo ne znate šta je Jovanjica, drugo ne znate šta je do sad utvrđeno kao činjenica, pouzdano, a šta ne, ne znate da li Milenković govori istinu ili ne, ne znate da li je reč o lažnoj aferi, zato što u kreiranju takvog narativa i takve strategije odbrane učestvuju najviši predstavnici vlasti, uključujući predsjednika države, premijerku, ministra policije, pa čak i one druge, nešto niže funkcionere Srpske napredne stranke. U ovom slučaju, Milenković po prirodi svog posla ima dve opcije kao policijski službenik. Ili da napiše krivičnu prijavu, ili da podnese u formi izveštaja ili službene beleške informacije u tužilaštvu. Ako je on to učinio, a sasvim izvesno da jeste učinio, onda se postavlja pitanje zašto proaktivnim radom javni tužilac koji je zadužio taj predmet, koji ima uvid u tu belešku, godinu dana nije nikoga pozvao, nije uputio poziv i nije informisao javnost. Mi vidimo da se akteri iz ove beleške juče po prvi put zgražavaju nad činjenicom šta u njoj piše, što znači da nisu bili informisani i sami kažu da ih niko do sada nije pozivao. To nam govori da ne postoje institucije sistema. I mi onu ustanovljenu ulogu tužilaštva koju poznaje Ustav i zakon, mi odavno u ovoj zemlji nemamo, počevši od Savamale, helikoptera i nekih drugih predmeta. I sad je iluzorno očekivati u ovom predmetu da će tužilac biti proaktivan i da će on nešto raditi i isporučiti građanima efektivan krajnji rezultat, u ovom slučaju u smislu krivično-pravnog procesuiranja ili ispitivanja i utvrđivanja bilo kakvih činjenica. Tužilac je ovde u jednom kalupu, tužilac radi kako mu se kaže i tužilac je produžena ruka izvršne vlasti i određenih centara moći. Mi i dalje ne znamo kakav je ishod onog postupka koji se vodio protiv Milenkovića, vidimo sad protiv inspektora Isakova da je podignuta optužnica na dan svedočenja, ali mi ne znamo ishod tog postupka. Pritisak pod kojim je Milenković je upravo pritisak koji dolazi paralelno iz višeg javnog tužilaštva u Beogradu u momentu kada je on legitimisan kao svedok tužilaštva. I to tužilaštvo. Naravno, pred specijalni sud. Hoću samo jednu stvar dozvolim, Ivana, u vezi sa ovim što si pitala sada Ninića. Dakle, juče je to jedna lepa
koji, kažem, opis bio dok je svedočio Isakov. Dakle, on je nakon svog svedočenja, koje nije bilo Bog zna koliko dugo, i što mi, novinari koji redovno pratimo taj postupak, smo to i očekivali. Dakle, to je jedan inspektor koji je bio u trenutku hapšenja Koluvije sa Milenkovićem. On je u popodnevnim časovima otišao na imanje sa Koluvijom, nije mu bilo dobro i tu se završava njegova akcija na imanju Jovanjica. Dakle, samo jedan dan. Tako da i ja ću reći iz svog ugla, dakle, nisam očekivala da on može previše baš da kaže, kao što je to bilo u slučaju Mitića. Ali on, vratit ću se sad na to, on imao tu jedan lep opis, odgovor na pitanje jednog od advokata odbrane prvooptuženog Koluvije. On ga je pitao, pa dobro, gospodine Isakov, vi ste danas ovde rekli malo više nego što ste kazali u tom svom iskazu tužiocu. Zašto? I onda Isakov odgovara, pa nije me pitao. A što sad govorite? Pa sad slobodno izlažem. Dakle, to je jedan opis. Dakle, oni se dosta drže toga kako, šta. Ja odgovaram na pitanja koje mi se postavljaju. I to je to. Tužilac svedoka ne pita za nešto što je važno da bi dobio slučaj. Šta to govori? Pa i to je kazao. Dovolj mi to. Dakle, to. Šta to govori? To nam govori da tužilac ne izlazi izvan tog zadatog okvira, da neće da žrtvuje svoj komoditet, svoju karijeru zarad utvrđivanja nekih činjenica, odlučnih činjenica u ovom slučaju. Inspektor Milenković nije mogao da uhapsi aktere ove službene beleške zato što istragom u Srbiji po ZKP-u rukovodi tužilac. Dakle, tužilac određuje. Tužilac postupajući ili dežurni tužilac daje uputstva, daje naloge, policija to izvršava. Dakle, pritom govorimo o akteru beleške koje je lice pod imunitetom. On je u to vreme, kao što je danas, narodni poslanik. Dakle, vi dođete da uhapsite nekoga, fizički, čak i hipotetički, da imate odobrenje javnog tužioca za takvu radnju, on će se pozvati na imunitet. Svoje vremena se Oliver Dulić pozvao na imunitet. Nije uhapšen dok mu nije procesno skinut imunitet pred Narodnom skupštinom. Znači, nije to tako jednostavno kao što... Ana, ono što želim tebe da pitam, a i vas, pošto se i vi pojavljujete na nekim suđenjima i pratite to. Svaki put kad izađeš iz sudnice i staneš tamo ispred specijalnog suda, mi dobijamo stvarno neke potpuno neverovatne informacije koje nam doneseš. Naprimer, Milenković je rekao, mi smo želeli da, Mitić je rekao, mi smo želeli da hapsimo Bratislava Gašića. Ili ovo sad sa Isakovim što smo čuli juče. I sve te detalje. Dakle, ti to nama daš kao 3, 4, 5, 10 rečenica. Kako to izgleda u sudnici? Možeš da nam preneseš tu atmosferu? Dakle, to su informacije koje nismo čuli još iz perioda suđenja premijeru Đinđiću, nismo imali tu vrstu suđenja u kojima se iznose takve kvalifikacije na račun nečega što bi trebalo da je država, zar ne? Sad ću da ti kažem jednu stvar. Dakle, ovo postupak, sudski postupak, jer Jovanjica se sada, da, mi s vremena na vreme, vrlo često do duše, čujemo to od predstavnika vlasti najčešće, da je to laž i sve to ide, odbrana Koluvije sa svih strana, svi su aktivirani od onlajna do offlajna, odnosno od offlajna do onlajna. Ali hoću da kažem u jednom trenutku, dakle, taj postupak se sad vodi pred sudom. Dakle, tužilaštvo je podiglo dve optužnice koje su potvrđene i dva postupka su pred sudom. To su sve republički organi. Dakle, ćemo da govorimo o tim stvarima da su to neke laži izmišljotine, onda mi podrivamo, odnosno oni koji to rade, a to radi prvi čovjek države i prva žena države, oni onda podrivaju naše republičke organe. E sad, druga stvar, vratit ću se na ovo tvoje pitanje, kako to izgleda. U jednom trenutku suđenja u postupku Jovanjice su bila praktično dosadna. Dosadna. Dakle, vi slušate, kad god ja idem na suđenje, ja se pripremam pred svako ročište, pročitam optužnicu, ja znam, jer sudija navede ko su svedoci koji će da svedoče sledeći put. Dakle, ja pročitam šta su oni rekli tužiocu u vreme istrage, da se upoznam, da se pripremim ko su, šta su. Dakle, onda oni svedoče da neko promeni svoj iskaz, neko dopuni, neko potpuno opovrgne, mi sad to vidimo. I u nekom trenutku su ta ročišta bila jako dosadna. A ova sad su vrlo interesantna jer mi dobijamo meso na tim ročištima. I ono što je suštinski, što je važno, ono zbog čega mi pratimo i motrimo na taj slučaj, ono zbog čega vlast govori da je to izmišljotina. Dakle, ja ne znam da se vlast jedna bavila nekim sudskim postupkom i da govori da je laž i da je izmišljotina, da je namešteno ono što su uradili, za Boga, republički državni organi. Dakle,
hoću da kažem i da je posebno izazovan taj postupak. Dakle, zna Ivan Inić da ja dolazim redovno i na sva ročišta u slučaju Belivuk. I to jeste jedan zaista ogroman slučaj. Posebno je on interesantan medijima zbog toga što je on toliko, hajde da me neko pogrešno ne shvati, živopisan, ali dakle, to su strašna neka svedočenja. To je vrlo monstruozno. Znači, svi očekuju da ti ljudi budu tamo uhapšeni. Ali on je vrlo jednostavan za praćanje, za izveštavanje i da ja prenesem da neko usvoji informaciju. A postupak Jovanjica, ja kada pratim Jovanjicu, moj mozak je uključen na 150%. Dakle, ja sam potpuno, jer to je jedan, i to vrlo često kažem, to je kao što je, čini mi se, Vučić rekao za optužnicu Mladena Nenadića za Belivuka, to je remek delo optužnica. E pa slučaj čitav Jovanjica je remek delo. To je jedan potpuni masterpis. On vas vozi iz meseca u mesec. Dakle, vi jedan dan slušate na koju stranu vuče odbrana, kako se ponaša tužilac, kako sudsko veće. Pa se na to sve mijenja u sljedećem ročištu. To potpuno vas vozi iz meseca u mesec. Ročišta se održavaju jednomesečno. Dakle, u tom smislu, da biste vi ispratili i da biste shvatili kontekst svega toga, potrebno je da budete uključeni u to konstantno. Potrebna je ta konstanta. Ne znam, sad bi se prebacila na ovo što je danas i juče se zakotrljalo, odnosno ova izjava gospodina Đukanovića prvo na Twitteru da i stalna tvoja prepiska sa advokatom prvooptuženog Koluvije na temu kako izveštavaš, stalne su kritike. To je već nedeljama unazad je aktuelno, ako ne i mesecima. A onda smo juče dobili, kada je Isakov svjedočio, kritiku na račun tvog novinarskog rada, potpuno opravdanog, profesionalnog dogovora sa svojim snimateljem koje kadrove da snimi i na što da obrati pažnju, pošto slažemo se, novinar ne može i snimatelj ne može sve da vidi. Šta si dobila kao odgovor na taj tvoj, kako si okvalifikovana od strane Đukanovića? Vratit ćemo se i na Dijanu Hrkalović danas. Top. Kao dirigentkinja linča na određene ljude ili na optužene i prvooptuženog Koluviju u tom postupku. I nemam ja sad šta tu posebno da kažem. Dakle, dirigentkinju u smislu jer se na tom snimku vidi kako ti objašnjavaš u stvari svom novinaru, svom snimatelju. U tom trenutku ispred specijalnog suda je velika gužva. Došlo je dosta građana. Stotinak, ja bih rekla, kad smo brojili onako po glavama, stotinak ljudi je bilo tu da pruži podršku inspektorima Isakovu i Milenkoviću. I bila je opozicija. I držala je konferenciju za štampu. Dakle, to je jedno vreme kada optuženi ulaze u sudnicu i kada kamere ulaze u sudnicu da snime pokrivanja, kadrove. Dakle, u tom trenutku je jedna moja kamera u sudu, a druga snima pres koji se uživo prenosi. I u tom trenutku, to je jako se brzo, to su sekunde. Dakle, meni nije važna više slika tih ljudi koje mi već vidimo, nego onih koji dolaze. I ja mom snimatelju, jer mi smo tim na terenu, dakle, ne samo ja, nego svaka novinarska ekipa iz bilo kog medija, dakle, idu na teren najmanje novinar i snimatelj. I što oni rade? Sve se dogovaraju. Kada je moj snimatelj prikovan za kameru i ne može da se pomeri, ja sam tu kao pomoć, kao njegove i oči i uši da vidim šta se dešava. I ja mu govorim da, vidi, ovo sad više nije važno. Snimaj ovo, dolaze. Dakle, i to govorim njemu da bi on znao šta da radi. Jer on mora da dobije tu direktivu od mene. To se od mene očekuje. Jer može da kaže, moja novinarka meni nije rekla šta da radim. Ja radim ono što sam već radio do tad. O tome se radi. Ta slika je meni najvažnija u tom trenutku. A onda, eto. Je li to pritisak? Je li to pritisak? Imali smo Dijanu Hrkalović danas, ne znam da se ikada desilo. Traže se izuzeća sudija, ali ne znam da smo ikada imali do sada da neka stranka u nekom postupku, a ovo je Dijana Hrkalović protiv portala Krik, traži da se odloži suđenje zato što novinarka Ana Novaković prisustvuje suđenju. Se nekad to desilo da se zbog nekog novinara traži da se...
Pa ovo je jedna vrsta suptilnog pritiska na novinarski rad i ograničenje novinarskog rada. Zapravo, akteri ovih događaja žele da kreiraju svoju paralelnu stvarnost i žele da kreiraju sadržaj koji će izaći u medije. Ja ne vidim prvo potrebu za tim, s obzirom da kontrolišu 90% medija u Srbiji i pogotovo medije sa nacionalnim pokrivanjem i štampane medije. Dakle, ja ne vidim na koji način Ana svojim izveštavanjem može njih da ugrozi, osim što će verodostojno preneti ono što se dogodilo u sudnici i na suđenju Dijane Hrkalović i Krika i u ovom predmetu Jovanjica. Prateći godinama Ani rad, ja zaista ne vidim da se ona ogrešila i o profesionalni kodeks novinara Srbije i o neke etičke standarde. Uostalom, ako se neko ogrešio, onda postoje mehanizmi sudski, pa ćete vi tužiti televiziju, tužiti novinara, tužiti urednika, tražiti objavljivanje ispravke itd. Ne. Ova vlast i predstavnici vlasti posežu za suptilnijom vrstom pritiska i on posebno dolazi do izražaja ovde u predmetu Jovanjica. Sjetite se poruke koja je upućena Jeleni Zorić, vođen je i sudski postupak zbog toga. Znamo kako se je završio. Šta znači moliti se za nečije zdravlje? Znači, onaj ko šalje takvu poruku, to shvata i doživljava na jedan način, onaj ko prima poruku doživljava na drugi način, ali mi smo zemlja u kojoj su novinari stradali, mi smo zemlja u kojoj još uvek nemamo pravosnažne presude za sve one nedaće koje su se dešavale novinarima, uključujući ubistvo Slavka Ćuruvije, uključujući Milana Pantića i tako dalje. Dakle, jako je rizičan takav narativ. Jesi dobila ti neke te vrste pretnji ili nekih poruka na društvenim mrežama? Jel rekla si doživljavaš to kao pritisak na svoj rad? Je li bilo pretnje nekih verbalnih ili neverbalnih? Je li se plašiš? Je li te strah? Ne. Nije me strah. Ali jeste, kako Ninić kaže, suptilan. Ali par excellence pritisak na medije. U ovom slučaju mene. I to ne znači da ću ja sutra drugačije da radim, da ću drugačije da izveštavam, da ću nešto preskočiti, da neću čitati između radova. Ne, hoću. Dakle, to jeste pritisak, ali u ovom slučaju jeste bilo na mene, juče i danas. Ali je inače konstantno pritisak na novinare. I to dolazi iz skupštinskih klupa, što je strašno. Jer su to zapravo predstavnici građana. I najveći broj građana upravo vidi to. Jer se to prenosi na javnom servisu. Dakle, ti su pritisci konstantno na terenu. Dakle, nemam pritiske samo ja i samo moje kolege sa N1, nego i svih drugih redakcija koji se trude da izveštavaju u javnom interesu. Dakle, mene baš briga šta će neko da kaže o mom radu ako ta osoba nije neka osoba iz onih nekih regulatornih tela koji će kažu vidi Ana, ti si ovde prekršila novinarski kodeks. E, okej, možemo da razgovaramo. Dakle, nema nikakvog tog da će meni neko da kaže ti si nešto uradila i nešto nisi uradila i ti lažeš. Vidi. Ovakav je moj stav. Dakle, vi možete da govorite šta god hoćete. A ja ću i sutra i preko sutra raditi isti posao na isti način na koji sam ga radila i sada. Hvala vam puno što ste bili oboma, što ste bili moji gosti. Hvala na pozivu. Ostanite sa nama i posle kratke pauze, vidjet ćete zašto se vlasnik jednog lokala i zakupac jedne tezge na pijaci u Nišu vezao lancima i otpočeo protest. Narod trpi i ćuti. I oni zloupotrebljavaju tu nemoć naroda i svi kažu ne može sud srogati. Vlasnik jednog lokala i zakupac jedne tezge na pijaci Boško Buha u Nišu ovog popodneva se vezao lancima za tezgu. Nakon što je najavljena rekonstrukcija pijace, počela je rušenjem lokala i ostali zakupci najavljuju protest jer tvrde da su sa gradskim preduzećem Tržnica ugovor o zakupu koju su platili potpisali do kraja godine. Kažu da im nije ponuđena alternativa i da bi stotine ljudi mogli da ostanu bez posla. Ja imam 63 godine, preko 50 godina sam na pijacu. Šta se sada desilo, zbog čega ste u lancu? Pa ovde zadnjih par godina porušene su 2-3 pijace. Ovo je došlo na red ove godine.
Šta se radi, meni nije jasno. Narod trpi i ćuti. I oni zloupotrebljavaju tu nemoć naroda i svi kažu ne može sud srogati. I to tako prolazi njima godinama. A na koje korake će se odlučiti sindikalci nakon neuspeha pregovora o minimalcu za 2024. On će svoje prilike iznositi 401 evro. Propao je njihov pokušaj da podignu ovaj broj na više i da ga izjednače sa vrijednošću minimalne potrošačke korpe. Koji je minimum za minimalnu, odnosno za normalnu i dostojanstvenu egzistenciju zaposlenih u Srbiji? Kako se živi posle plaćanja dažbina, računa i svega u Srbiji sa 47.000 dinara? Ovo su neke od pitanja za mog večerašnjeg gosta, profesora ekonomije Miodraga Zeca. Puno vam hvala što ste došli da razgovarate na ove teme na N1. Videli smo, ajmo da prokomentarišemo, dakle, slučaj koji smo videli iz Niša, kaže čovjek, to je treća u nizu pijaca koja se ruši. Onda nema druge izvore prihoda, ne daju im alternativu. Da, dobro, tužna je slika i govori o urušavanju društva kao celine. Im se pijaca zove Boško Buhao, čovjek pogreo kao dečak za komunističku ideju koju smo mi gurali 50 godina i propala ideja i sad se pijaca zove. Nekako mi neprilično. Prosto nije on merkantilan tip, taj nesretni Boško Buha bombaž. A ovo je, šta ja znam, prosto je tužno. Ja nemam komentar. To je taj model ekonomije sakupljačke privrede. Privrede na marginama, to su te pijace i tako dalje. Da, ali da li su morali da ispoštuju, kako oni kažu, nisu ispoštovali taj dogovor da će im naći alternativu i da ugovor traje do kraja godine? Pa dobro, ovde nema jedne stabilnosti pristupa urbanističkih rešenja, grad, kako se razvija i tako dalje. Sve se radi ad hoc i o ruk. I zato je grad. I ko ispašta? Pa ovakvi ljudi. Ko se namesti ovaj. Jer mi nemamo koncept grada, jer kod nas gradovi većinom liče na zbegove. Oni su prosto nisu nastajali u njej promišljeno u kontinuitetu i tako dalje. Mi sad imamo ova nesretna pijaca. Mi imamo sad ogromne zahvate koje stvaraju haos. Imamo taj Beograd na vodi koji je simbol napretka i tako dalje, a to će se zagušiti i tako dalje. Ne, jasno mi je, ovo je jedna slika koja je onako nikog nije danas ostavila ravnodušnim. Ja sam čovjek ovaj, što kažu, imam empatije za unesrećene, ali ovo je zaista onako simbolički. Ne ulazeći sad šta su, zašto se zavezao i da li se zavezao i tako dalje. Ali to je ta neka siva ekonomija koja se dešava na tim pijacama. Verovatno. Možda i nije siva, ne znamo, ali da. Pa siva je, nema tu kasa. Nema tu kasa. Nema tu kasa. To je ventil jedan koji je verovatno kontrolisan. Tu ima neki porez, ali taj porez ne ide kao PDV. To se uzima reket. Ima mnogo većih poreskih neplatiša. Složit ćemo se, profesor, u vezi sa tim. Nije, ali to bez daljega. Od ovog, da. Nego govorim, oni su van sistema formalnog PDV-a, a moguće da plaćaju reket koji je veći nego PDV. Da. Moguće, ja ne znam, mislim, prosto. Da. Ajmo da se vratimo na temu minimalca i ove priče, odnosno propalih pregovora danas sindikalaca sa predstavnicima vlasti. Naredne nedelje se očekuje da vlada na nekoj sednici verovatno i proglasi tih 401 evro kao prosečnu, kao minimalnu zaradu. Drugačije su očekivali ishod sindikalci nego što su ga dobili, jer su previše očekivali ili... Ovde se susreću dve, što kažu, dva svetonazora. Jedna je vlada koja, mogu da konstatujem, vrlo umešno koristi informacije, poluinformacije, interpretacije informacija da prikaže ekonomsko stanje Srbije boljim nego što jeste. I to je zaista zadivljujuće koliko oni čupajući neke podatke i neke ekonomske dokazuju neku svoju tezu i tako dalje. A mi na javnom prostoru nemamo ni prilike, ni pozicije, ni opozicije, ne postavi stvari u širem kontekstu. Pa na kraju, posle svog tog napretka, mi se udaljavamo od prosečnih razvijenih zemalja Evropi.
Kako? Znači, eto, šta to što... što pa nije, znači vi kad izmerite od pada komunizma 90. godine zemlje koje su bile uporedive sa nama, recimo Poljska, Češka, Slovačka, oni su otišli daleko, mi smo ostali dalje. Mi umjesto konvergencije da se približavamo Evropi, mi se što brže idemo, mi smo sve dalje od Evrope. Ekonomski, po pokazateljima, politički, vrednostno, strateški. Ali to je informacija koja se gura. Znate na što meni liči ova priča o ekonomskom usporu? To je, prosto je to... jedna stvar koja sluđuje ljude. Vi kad vozite prosječnom brzinom, hipotetički, vi brže stignete nego kad jurcate. A naša statistika i naše vođe ovade detalje tih ubrzanja. Pa liče mi oni na one policajce koji stoji iza ćoška ispred škole da je stavio ograničenje ili neko ograničenje i ti sad prosječno voziš od Beograda do Užica 40 na sat, ali on tebe vata kad si na 70 bio. Jer u toj tački on te vata. I tako su te stope rasle, tako je taj naš napredak. Pa ako je tako napredak, kako se udaljujemo? Jer kako ne stižemo? Ali to ne možete potegnuti, niko nema ni živaca. Niko nema živaca zašto. Pa hajte, onda... hajte vi potegnite, eto vi imate živaca. Pa evo, imam potegnite, ja recite, da, recite nam, gde, vi, šta je ono, evo što mi čujemo od vlade. Ekonomski tigar, otvaramo fabrike, evo svako malo neka fabrika, imamo novca da ponudimo preko rebalansa budžeta, imamo novca da ponudimo, ne znam kome je sve potrebno. Upravo za ovaj konkretan slučaj za minimalac, čuli smo od ministra Selakovića, retko ga vidimo u javnosti, ali kad ga vidimo kaže 17,8% veliko povećanje, što se ljutite, nikad veća zaposlenost, nikad manje ljudi na minimalcu. A to vam kaže, vi kad baratate procentima, ako imate jedno jaje pa kupite još jedno, imate 100%, 100%. Ako imate 5000 pa povećate na 8, to je rast od 45%. Razumijete, manipuliše se brojkama, statistikom i tako dalje. A šta je realnost? Pa realnost je tako da ti umjesto da kroz javnu sferu, kroz debatu, kroz parlament, koji ja i ne znam šta je svrha, ja bih zaista upitao, pa jedna od najava SNS-a je bila da će smanjiti na 115 poslanika, ne treba ni toliko. U stvari ne trebaju uopšte poslanici ako se nema tamo debate. Ako vlast zvizne, oni glasaju za, ako ovaj šef opozicije zvizne, oni su protiv. Tu nema nikakve debate. Prema tome, bolje bi bilo tu skupštinu da izdamo za neke rekreativne svrhe, pa da glasaju mailom. I bez veze je to. Mi nemamo... Znači, da se vratim na početak. Ovdje treba narodu objasniti jednu ugaoni kamen. Da su uspješna društva, prosperitetna društva, društva koja diktiraju našu civilizaciju, to su društva koja su saznana na jednom važnom principu podjele vlasti. To je ugaoni kamen demokratskog društva i efikasnog društva i prosto. Podjela vlasti. Mi živimo u vreme, ne sada za vreme Vučića, nego Tita, da je najveća vrednost jedinstvo vlasti. Da je sva vlast u jednim rukama. Objektivno. I svako ko dođe na vlast, on nastoji da i sudsku i zakonodavnu izvršnu sve podredi i mi imamo vlast jednog čoveka. Od Tita Miloševića do Vučića. Znači, ti si potpuno gradiš kulu društvenu na klizavim temeljima. A onda kad to sad ti potekaš, ko će se sad to vraćati? Ajde da vidimo šta ćemo sutra, šta ćemo sa platama. Pa onda imaš manipulaciju, ti kažeš koliko im daš evra, a ne koliko im daš jaja, bataka, benzina i tako dalje. Ti imaš sada opsesiju ljudima evro. Ti imaš aprecijaciju evra gdje ti sada litar benzina košta skoro 2 evra, a košta je manje od jedne nemačke marke, odnosno 0,5 evra i tako dalje. Znači, ti stalno, pa imaš prosečnu platu kojom se ti ponosiš da ona raste, ali nemaš, niko ne govori o medijalnoj plati. I sad kad je došlo do ove nesreće, očigledno je da je tu problem, jer stopa inflacije je 12%, ali stopa inflacije hrane kod tih minimalaca je 30%, a u skupu roba koje oni baš mogu da jedu, tu je 50%. Tu još je veća. I onda nikada ti iz tih pojedinačnim se podatkom uvijek manipuliše, svaka strana nastoji da potegne svoje i onda ti ne poštuješ principe, ti stalno. Ili recimo. Kult suficita, počeviš od predsjednika pa drugi. Znači, ono elementarno je ekonomije da je u budžetiranju suficit nepoželjna stvar, kao i deficit.
Razumete? Znači, da ti nisi budžetirao kako treba, pa si uzeo više poreza i više si izvukao iz sistema, nego što si trebao, nisi to potrošio. To je ko kad domaćica zakolje 5 pilića i stavi u frižider, ali onda ne pojede, nestane struje, propadu pilići. Znači, ti si povukao iz sistema, iz krvotoka i tako dalje. Ali vi kad ne možete to ljudima, sufici, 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 pa onda, recimo, primjer radi. On drži apreciranu valutu da bi učešće javnog duga bilo veće. Stalno se priča o procentu javnog duga u društvenom proizvodu koji se iskazuju dinarima. Pri fiksnom kursu on izgleda veći nego što treba, a ne govori se da javni dug raste, pa ovaj rebalans opet raste 2,5 milijarde. Cjelovito raspravljanje, bez strasti, bez vređanja, u dobroj nameri da se napravi održiv sistem, sistem koji je efikasan. A ko bi trebalo to da radi? Imamo fiskalni savjet, imamo dobro vlada kao takva. Pa vlada, fiskalni savjet daje upozorenje, te analize su odlične. Ali on nema nikakvu moć i tako dalje. Vlada ima moć da predloži zakon i vlada proizvodi neki politički... Šta bi sada da kada bi Srpska napredna stranka otišla sa vlasti u nekom trenutku sutra, prekosutra, kakvu bi kasu državnu zatekla po onome što vi pratite? Pa zatekla bi javni dug dvostruko veći nego što kad je došla. Javni dug dvostruko veći, dalje? Pa to je simbol toga da si ti se finansirao zaduživanje. To je na kraju zbirno to. Našla bi Srbiju dalje od Evrope nego što je bila 2008. godine. Vi imate stope rasta i kad te stope rasta svedete, recimo, na period 2012. a 2022. godina, vi imate najmanji rast i u regionu i skoro u zemljocentrističnoj Evropi. A kako predsjednik drugačije na svojim tablama crta i građani mu veruju? Pa dobro, on čovjek ima nesumljivo ogroman politički talent i ima ogromni medijsku mogućnost, on to verovatno savršeno radi. Pa, mislim... Pa mnogi ljudi veruju prorocima, ljudi veruju zagrobni život, ljudi veruju razne stvari. Naš predsjednik je talentovan, zato to nema spora. Ali zašto građani nisu talentovani da prepoznaju šta ima u novčaniku ili u frižideru? Pa ne mogu da čuju. Pa zašto vi ne možete dobiti frekvenciju? Ne možemo, da. Znači ti prosto držiš mikrofon i ti kad više puta ponoviš neku stvar i on može tako čovjek i da gleda na ekonomiju. Ali da ima normalne situacije, da mi imamo normalni parlament, da imamo normalnu javno mnjenje. Znači, vi morate imati podelu vlasti i morate imati jako javno mnjenje i nezavisnu štampu. Mi nemamo javno mnjenje. Ste videli, ne znam da li ste ispratili, da je rebalans budžeta uopšte nije razgovaran u Skupštini, da je usvojen rebalans budžeta bez rasprave. Ne znam da li ste tada bili, da li ste pratili. Ja to, mislim, ne stiže. Nije ni važno. Ja sam... Koliko je to... Ja hoću nešto drugo da kažem. Nama fali, što kažu, nepristrasan pogled na stvarnost. Je li moguće to u ovako podeljenoj... Ne, pa može u društvima koje neguju nezavisno mišljenje. Ali ovdje vi ne možete, ko ima nezavisno mišljenje, taj je ostao sam. Ti imaš društvo koje se 50 godina svrstava u falange. Komunističku, antikomunističku, četničku, partizansku, naprednjačku, Titovu, Miloševiću. Ko je danas na snazi? Pa evo, sad je SNS. Ko nije za SNS, taj bolje da, što kažu, da sluša Rigoletto. Primjera radi, mislim, ja sam u godinama. Kako u tom? Ja sam u godinama, u životnoj dobi, u mojoj profesiji. Vi imate prosto jedna društva koje neguju pravo na sumnju i pravo na kritiku. Ja pripadam tom sklopu ljudi i karijerom i univerzitetom. Univerzitet je mjesto gdje se sumnja u sve i svašta, a partija i crkva su tamo gdje se veruje u proklamaciju i iz Božje zapovesti. Je li bilo nekad u neko društvo koje je u Srbiji, neko uređenje koje je zaličilo na to? Pa kažu da je ličilo to, a to je sada nama istorija lepša što je dalja. Da je taj period do 1903. dok se još Karađorđe nisu učvrstili do 1908. 1909. Dakle, ne vidite uopšte u ovoj malo bližoj istoriji kao vam. Pa ne vidim, jer mi stalno proizvodimo kult. I svako postaje kult, nije samo ovaj tekuća stvar. Znači, i ti imaš, nemaš ti podelu, ni odgovornost, ni vlast. Ovdje imaš
prosto situaciju da, da jedan čovjek i sam narod to i želi da kaže, imaš oca nacije. I to je takav vrednostni sistem. Kao što u Kirgistanu, Kazahstanu, čovjek otac nacije. Da. Ataturk. Da, ali da li mislite da, da je to nešto što, na čemu bi trebalo možda pronaći načine da se radi, da su, da se, da ne živimo više u društvima? Da li mislite da je moguće da se na neki način izvučemo iz, pa moguće, iz atmosfere u koje, moguće na koji na način? Moguće na drugi rok kad ti napraviš društvo koje kreira kroz obrazovanje mislećeg čoveka. A mi kroz obrazovanje ima šta ti pitaš, ima da veži konja gdje ti gazda kaže u političkom smislu, ponovi što ti je profesor rekao, mada je netačno, ti prosto ne formiraš građanina. Već odavno, mislim, već podanika. I onda to kad se skupa sabere, ti dobiješ jednu situaciju koju imaš. Bili ste na protestima Srbija protiv nasilja, vidjela sam vas... Jesam, jedan put sam bio, pa se sam otputovao, tako da nisam dalje pratio. Da li, ne znam koliko pratite, protesti se nastavljaju, opozicija sada traži izbore. Da li vidite vi u tom njihovom zahtevu mogućnost da pariraju na neki način Srpskoj naprednoj stranci baš u ovom trenutku, pošto se pominje neki decembar? I da li uopšte vidite u opozicionim liderima, u njihovim odnosima, nekoga ko bi mogao da stvara ovo društvo o kome pa vi govorite? Pa vi opet tražite mesiju. I ja ne tražim mesiju, ja pokušavam da pronađem moguće rešenje. Nek bude utopija, nek bude mesija, ali hajmo da vidimo nešto konstruktivno. Ja sam skeptik. Ja sam bio na tim protestima, čak sam ufatili su mi iz televizije, pa sam nešto rekao. Međutim, ja mislim da Srbija ima ogroman problem da je jedan bazični sloj stanovništva koji je važan za svako društvo, to su ljudi od 25 do 55 godina, tih delimično ima na protestu, ti optiraju da se isele. Jer oni kažu umorni smo mi od pokušaja, više ja to gledam i na univerzitetu i tako dalje. Vi kad imate opšti talas želje da iseljavanjem, i mnogi i ne znaju gdje se. Ja sam sad borio u Americi. Ništa oni posebno nisu dobili. Ali dobili su to neki uređen sistem i onda malo ovdje nam kažu da im je bolje nego što jeste, da ne kažu baš da je to tako i tako dalje. Prosto... Toliko ste skeptični. Ma ja sam vrlo skeptičan. Pa skeptičan sam zato što se ništa ne domisli. Evo primjera, vi imate u budžetu meru da se svakome da 10.000 deteta. Vi sad poče protiv toga nešto kažete. Znači, to je dete od onoga koji ima 10 milijardi do onoga koji se zavezao lance. Ajde, dobro, sva su deca ista. Ali ti imaš otvoreno pitanje da imaš problem rađanja, imaš 10.000 ljudi, imaš 100.000 ljudi manje svake godine. Ali što bi se oni rađali ako oni, kad imaš troškove da ih napraviš dok neku školu tamo vamo i oni odu napolje. Znači, ti si... Prosto to je društvo je kontinuitet. To kad vi imate vinograd, pa berete grožđe, jel tako, rodi grožđe, to su deca, pa cedi, pa stavljaju bure, pa čekaj 15 godina i onda se bure prospe. E, to je sad to. I sad ti kažeš, ovaj je zec protiv dece. Nisam ja protiv dece. Ti moraš stvoriti uslove da ima smisla da se oni uopšte rode. Ali to kad bi ja sad kažem, evo i vama sam dosadio, kažem, ma ko će sad čekat da se deca rodi? Niste mi dosadili, utvrdila sam da se skeptik... Pa jesam, pa vidim da stvar ne idu. Da, dosta je sagovornika bilo ovdje sa istim vašim stavom, niste mi dosadili. Puno vam hvala što ste bili moj gost večeras. Idemo na kratku pauzu. Jer ja ne proizvodim optimizam, ja proizvodim sumnju, a sumnja rađa rešenje. Znači, ipak rešenje. Da, hvala. Sumnja jedino rađa rešenje. Hvala vam, a ne skepsa. Da, pa dobro. Potpuno. Dobro, možda ja vizualno deluju skeptično. Čovjek sumnje. Hvala vam puno. Budite i dalje sa nama, posle kratke pauze vidjet ćete kako zdravstvo i zakoni i dalje sistematski diskriminišu transrodne osobe. Uči Parade ponosa, gost emisije biće LGBT aktivista Matija Stefanović.
Tri su dana od Pride šetnje koja bi u subotu, se u subotu održava u okviru nedelje ponosa. Organizatori kažu zahtevi isti već 6 godina, traže usvajanje zakona o istopolnim zajednicama, o rodnom identitetu i pravima interseks osoba, brzu i adekvatnu reakciju državnih organa, javnu osudu predstavnika vlasti za govor mržnje i zločine motivisane mržnjom prema LGBT osobama. Ove godine u fokusu Nedelje ponosa je pitanje rodnog identiteta. Moj gost je LGBT aktivista Matija Stefanović iz organizacije Da se zna. Gospodine Stefanoviću ili Matija, mogu možda i da kažem Matija. Da, pa evo, sad smo pred kamerom odlučili da to bude Matija. Hvala Matija puno što si došao u News Night i što govorimo o ovoj za tebe, a i za cijelo društvo važnoj temi. Nismo ni blizu, to je slogan ovogodišnjeg Pride. Čega? Čega nisu i nismo blizu? Ničega, iskreno da vam kažem. Nismo ni blizu da ostvarimo niti jedan od zahteva Pride-a koje ste vi sad malo pre pročitali. Pre svega nismo ni blizu da dobijemo zakon o istopolnim zajednicama, a tek nismo ni blizu da dobijemo zakon o rodnom identitetu i pravima interseks osoba. Nekako su to stvari koje nam se obećavaju već godinama i svaki put samo još ne znam to i to, pa ćemo onda da se bavimo time i taj trenutak da se bavimo zakonima koji bi regulisali i uredili naše živote, na kraju nikad ne dođe. I nekako, pogotovo posle Europride-a prošle godine, koji je bio stvarno fijasko svoje vrste, mislim da je svima postalo jasno da smo se možda malo zavaravali kad smo verovali da smo ostvarili neke velike napretke kada je reč o položaju LGBT plus osoba u našem društvu. I nekako je postalo jasno da stvarno nismo ni blizu. Ja mislim da je to jedno poprilično kolektivno osjećanje trenutno u LGBT zajednici, da baš ljudi osjećaju da stvarno nismo ni blizu. I da nije fair, i da nije okej. Debelo nije fair. Da, debelo nije fair. Kada razgovarate sa predstavnicima vlasti, kao udruženja, pojedinačno, šta vam kažu? Kako izgledaju ta obećanja? Kako izgleda obećanje koje se ne sprovodi, znamo, ali hajde, baš bih voljela iz tvog iskustva, kako izgledaju te komunikacije u organizaciji Pride-a kada vam kažu, ma hoćemo, hoćemo, šta navode kao razlog da to na kraju se i ne dogodi? Pa, mislim, Da se zna, nije organizator Pride-a, ali mi se jesmo bavili i zakonom o istopolnim zajednicama i zakonom o rodnom identitetu. I što se tiče, na primjer, zakona o rodnom identitetu, dogodio se, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava je organizovalo jedan sastanak te jedne radne grupe koja bi trebalo time da se bavi, gdje su bili i aktivisti i aktivistkinje i ništa se posle toga nije desilo. I nekako, to je meni lično kao aktivisti nešto što je onako malo u neku ruku i obeshrabrujuće. Jer... A šta, kako izgledaju ti sastanci? Šta ti kažu? Ti sastanci su vrlo konkretni. Dakle, tu se vrlo konkretno razgovara o tome šta taj zakon treba da podrazumeva, kako on može najlakše, najbezbolnije da se sprovede i tako dalje. I onda samo odjednom više nije fokus. I meni je jasno da jedna manjinska grupa ljudi vrlo često neće biti fokus, ali nekako ljudima prolaze životi, mi nemamo dva osnovna zakona koji bi trebalo da učine naše živote daleko lakšim i ugodnijim. Na koji način bi usvajanje tih zakona, evo, konkretno tvoj život učinio lakšim? Da, evo, ja kao transrodni muškarac sam morao da prođem kroz, pre svega, patologizaciju mog rodnog identiteta, gde sam da bih promenio lična dokumenta, da bih pristupio medicinskoj tranziciji, morao da dobijem odobrenje i dijagnozu od psihijatra. Da se ne shvati pogrešno, ja apsolutno smatram da psihijatar treba da postoji u procesu tranzicije kao podrška, ali prosto ne možemo patologizovati transrodnost, jer je Svetska zdravstvena organizacija skinula transrodnost sa liste mentalnih oboljenja još 2019. godine. Kako je izgledala ta patologizacija? Hajde nam objasni, opiši nam što. Eto, da bi transrodna osoba u Srbiji, na primjer, prošla legalnu, odnosno pravnu tranziciju, to je promijenila svoja lična dokumenta da budu
u skladu sa rodnim identitetom, znači ime, oznaka pola i matični broj, mora da dobije dijagnozu od psihijatra i da bude minimum godinu dana na hormonskoj terapiji. I šta piše na toj dijagnozi? Piše F64. To je šifra? Da. Ona sad, znači šta? Meni ne smeta neka piše šta god hoće. Ali zanima me šta piše, šta znači ta šifra? Pa to je, mislim, tako je klasifikovana transrodnost u šifrarniku. U psihijatrije? Da. Iako, da, znamo da to nije dobro. Ok, dalje? Znam da ti... ono što je, da kažem, mnogo problematičniji deo je ta praksa da osoba mora da bude godinu dana na hormonskoj terapiji. Neke transrodne osobe ne žele hormonsku terapiju. Neke transrodne osobe ne mogu da pristupe hormonskoj terapiji zbog zdravstvenih razloga. Šta ćemo s njima? Oni onda zauvek ostaju zaglavljeni u tom prostoru gde nemaju adekvatna dokumenta. I to je, moram reći, i iz ličnog iskustva dosta teško. Mislim, eto, znači, ja kad sam krenuo hormonsku terapiju, dakle, vrlo brzo je ona odradila svoj posao u velikoj meri, u smislu ja sam počeo da bivam 100% percipiran kao muško u društvu i onda sam dolazio u najbizarnije situacije na svetu gde sad ja treba da objasnim zašto su moja dokumenta na žensko ime i kome sam ukrao ličnu kartu i još ja tako izgledam malo mladoliko, pa onda hoću da kupim pivo na trafici pa mi traže ličnu kartu, pa onda je, na primjer, u tom trenutku dok sam ja imao još uvek nepromenjena dokumenta, jer nisam još navršio tih godinu dana hormonske terapije, je bio i period korone i onih zelenih sertifikata, pa ne mogu da odem u kafić, pokazujem svoj zeleni sertifikat, oni kažu pa mogu si bar nekom muškarcu da pozajmiš sertifikat njegov, kao, a ne da si uzeo od neke devojke, ja kao... To sam ipak ja. Pa, i kako mi to osjećaj? Dakle, ti to govoriš sa osmehom, ali verujem da nije baš da lako prolaziti kroz život sa takvim problemom sa osmehom. U Srbiji. Pa šta radim, mislim, šta da radim drugo? Ne znam, mislim, meni je to bilo tada ekstremno neprijatno i zaista sam se nekako i trudio da izbegnem svaku situaciju u kojoj bih morao da pokazujem svoje lična dokumenta, iako se za mene to uglavnom završavalo na nekim neprijatnostima, ali je uvek postojala mogućnost da to bude i više od neprijatnosti. Mi zasigurno znamo da se transrodnim osobama upravo u takvoj situaciji dešava da ne dobiju posao, da stanodavac neće da im izda stan zato što su na taj način prinuđeni da se outuju kao transi, zato što neki tamo stanodavac neće da mu transrodna osoba živi u stanu. Ja sam imao jedno takvo iskustvo. Kada sam tražio stan, ja sam pozvao agenciju, javila se jedna žena i ja sam se s njom ispričao, raspitao sam se o tom jednom stanu. Ona je meni rekla da je to sve super, da ja mogu da dođem da pogledam i ja sam na kraju rekao samo postoji jedan mali problem. Ja sam transrodan, moje dokumenta su još uvijek na žensko ime. Da li je to problem? I ona je meni rekla da ona lično nema ništa protiv toga, i da je stanodavac jedan jako, jako, jako konzervativan čovek i da ona misli da to neće moći i da ja neću kao transrodna osoba sve dok ne promenim dokumenta moći da nađem stan u Srbiji. I nažalost, to je realnost mnogih trans ljudi, mislim, mnoge transrodne osobe ne mogu da se zaposle ili, mislim, evo, ja radim u udruženju koje se bavi ljudskim pravima, pa mi je bilo sve jedno, ali neko ko nema tu privilegiju da radi u tako otvorenom okruženju, vrlo verovatno neće dobiti. Šta preživljavaju? Verovatno komunicirate o tim iskustvima koja nisu srećna, nisu... Ako neko ne može da dobije posao, također vrlo često nema nikakvu podršku svoje porodice, niti bilo kakav sistem podrške koja može da pristupi, kako onda da, na primjer, sakupi novac za operacije, koje cela naša zemlja misli da nama zdravstveno osiguranje plaća u 100% iznosu, što, na primjer, nije tačno. Mi plaćamo nekih 35% koji je to iznos otprilike? Zavisi od procedure do procedure. Ja sad ne znam, mislim tačno. Kako je tvoja porodica reagovala
si porodica, bliže šire okruženje, ili si imao u njima podršku? Da, imam je i dalje, naravno, mislim. Jako sam blagosloven svojim porodicom i svojim prijateljima koji nikad ne bi ni pomislili da me na bilo koji način odbace zbog mog rodnog identiteta. Šta više, moji roditelji, na primer, kao i moj brat koji je imao, mislim, bio je baš klinac tada, ali imao je baš kritične stavove, su učinili ogromne napore da promene svoj način razmišljanja, da se obrazuju o nečemu u čemu ništa nisu znali niti su želeli da znaju do tada, da bi razumeli tebe, odnosno svoje dete. Da. I mislim, ok, kao sad moram malo i sebi da dam zasluge, radio sam i ja sa njima na tome, ali to, nažalost, nije... Da, to je izuzetak, nije pravilo. Obično budu odbačeni od društva. Pa sad, ne znam baš da li obično budu. Mislim da se više dešavaju neke međusituacije gde osoba ne bude kategorički odbačena od svoje porodice, ali takođe ima jedno prihvatanje koje je vrlo uslovno i svaki put kada ta osoba... Mislim, ja sam to gledao kod nekih ljudi koji imaju takvu porodičnu situaciju. Svaki put kada naprave bilo kakvu grešku, odmah im se prebacuje što su trans, kao da su nešto skrivili. Ili što su gej. Kao da je to razlog zašto su napravili grešku. U stvari su bi napravili... Tako da mislim da je u stvari mnogo više slučajeva gde je osoba u nekom stalnom sukobu sa svojom okolinom, ali naravno ima i slučajeva gde je osoba doslovno odbačena, izbačena iz kuće. I to je, na primjer, takođe jedan od velikih problema kojima mi kao LGBT aktivisti i aktivistkinje zapravo trebamo mnogo više da se bavimo, a to je šta da radimo s tim ljudima. Kako im pomoć? Zašto smo mi, pored, ja mislim, Bosne, jedina zemlja u regionu koja nema sigurnu kuću za LGBT plus osobe? Imali smo slučaj i dosta priča o odbačenosti ili osoba koje su homoseksualci ili osoba transrodnih osoba. Međutim, sad su počele da se dešavaju situacije u kojima se na težak fizički način sa njima obračunava. Dakle, je li to sve češće i na koji način vas zaštititi? Dakle, kada vi doživite neku pretnju fizičku, psihičku, hoćete da prijavite to policiji, kako to izgleda? Ono što mi u medijima i kao mediji priče koje radimo je da nisu baš epilozi koji su u vašu korist da se završe. Kao da ste nekako skrajnuti kao zajednica. To je dosta precizno rečeno bilo zapravo. Pa evo, udruženje Da se zna se bavi mapiranjem i dokumentovanjem zločina, izmržnje, incidenata, slučajeva diskriminacije. Evo, sad smo imali skoro i ubistvo. I dotle smo došli, eto. Da. Ne znam, mislim, mi svake godine dokumentujemo desetine i desetine slučajeva fizičkog nasilja, verbalnog nasilja, diskriminacije. Od strane poznatih ljudi njima, ili imate neku statistiku? Imamo statistike. Zapravo, veliki broj slučajeva koji se dogode su, dakle, u pitanju situacije gde se osoba koja je doživjela nasilje, osoba koja je počinila nasilje, uopšte ne poznaju. Ne znaju se. Ne znaju se. Ima slučajeva, naravno, i gde se poznaju i to je nekako... kažem ređe, ali vrlo često mnogo, mnogo strašnije i mi smo imali strašnih slučajeva seksualnog zlostavljanja, korektivnog silovanja gde, dakle, neko nekoga seksualno zlostavlja da ga ili je prevaspita, da prestane da bude gej ili trans ili šta god. Imali smo slučajeva ozbiljnog porodičnog nasilja gde se cela porodica okreće protiv jedne osobe. Onda ta osoba ode u policiju da prijavi taj slučaj, doživi diskriminaciju i fizičko nasilje u policiji od strane policijskih službenika i službenica, tako da... I šta u tom... Evo, sad si vrlo dramatične slučajeve pomenuo. Šta u tim situacijama, dakle, kada čak i... koristite li zaštitnika građana, koristite neke druge institucije koje mogu u tom smislu da pomognu? Da li počinioci takvih zločina i nasilja seksualnog ili bilo kog drugog, da li ti slučajevi dobiju neki sudski epilog?
Kako kad? Mislim, naš pravni tim se svakako postoji i svakako služi upravo zbog toga. Mislim, te stvari traju jako dugo, ti procesi. I, nažalost, ne pobeđujemo baš uvek. Kako, ne pobedite čak ni u slučaju gde očigledno da je bilo ovo što kažeš, po znacima navada, korektivno silovanje ili ni u tim slučajevima ili fizičko nasilje od strane policajaca, ni u tim slučajevima? Tako je, što se tiče fizičkog nasilja od strane policajaca, tu se vrlo, vrlo teško može bilo šta postići, nažalost, a dešava se, policijska brutalnost je nešto što je vrlo prisutno. A se plašiš ti policije? Ne bih voleo da ikad išta moram da imam sa njima. Ne osjećam da bi me policija zaštitila. Policija koja je prošle godine obezbeđivala Pride je stajala i štitila Tašmajdan. Ljudi koji su odlazili sa koncerta su bili sačekivani od strane grupica huligana u parkiću i bili fizički napadani i prebijani. Mi smo dokumentovali 16 incidenata samo na dan Prajda, 8 od kojih su bili fizičko nasilje, gde su jednom dečku otvorili glavu, završio urgentnom. I policija je to samo gledala i nije radila ništa. Nisu hteli da puste ljude, znači na kordonima, nisu hteli da puste ljude da uđu na Pride, dok ih huligani koji su tu skupili gađaju, pljuju i tako dalje. Tako da... Premijerka naše zemlje je, da kažemo, član vaše zajednice. Da. Dakle, izviždana je u nekoliko navrata od strane, da. Pokušavate sa njom da komunicirate? Da joj objasnite, da razume kako izgleda kada se plašiš policije, kako ti kažeš, u gradu, ne znam gde si rođen, da li si rođen ovde, nevažno je gde, ali u gradu u kome živiš, u svoje zemlji, plašiš se policije, da ništa nisi uradio, ništa, nemaš nikakve krivice, sem što si transrodna osoba, što nije krivica. Da. Misliš da bi razumela? Ja bih voleo da verujem da naša premijerka razume izazove i potrebe sa kojima se suočava naša, odnosno i njena zajednica. Da li je to tako, ja to ne mogu da znam. Mi smo, kada se taj incident koji ste pomenuli prošle godine dogodio, to je bilo nešto što se dogodilo vrlo spontano i bilo je vrlo jedna iskrena reakcija na vest koju smo čuli da je Pride zabranjen i otkazan, što jako nije bilo fair. I to što se dogodilo je bila stvarno vrlo spontana reakcija gde smo mi zaista imali potrebu da njoj skrenemo pažnju na to kako se osjećamo. Ja se nadam da nas je čula. Opet smo gde smo i bili pre godinu dana, tako da da li nas je čula ili nije, ne znam, ali ništa se nije uradilo po tom pitanju. Ni po jednom pitanju, u stvari. Što očekuješ u subotu s obzirom na protekli i na Europride i to. Dakle, upravo nekako reakcija desničarskih grupa pa i crkvi izostaje ove godine. Ne znam da li... Eto, to je vrlo zanimljivo. Prošle godine hiljade i hiljade ljudi hoda na onim litijama koje su bile anti-Pride šetnje, anti-Pride protesti, sa gomilom poziva na nasilje, na ubistvo. Gde su sad svi ti ljudi? Jesu oni svi radikalno promenili svoje stavove za godinu dana? Te to plaši? Meni je to onako, ja se sad stvarno osjećam krajnje onako Don Kihotovski kad vidim do koje mere je to sve bila jedna farsa, jedna veštački kreirana situacija gde su... Eto, i želim da pitam te ljude koji su išli na te litije prošle godine, da li mi je glupo sad kad vide do koje mere su bili izigrani da tu nešto sad izigravaju, zbog čega pitanje je, odnosno šta se iza toga krije i zašto neke velike političke igrice moraju da pucaju preko moje grbače i preko prava koje ja nemam i što ne može nekad preko nekog drugog. Dobro, mislim, puca preko svih, da se ne lažemo. Ali da, bukvalno, evo, znači bio je neki protest u nedelju, njih 20 došlo. Tamo su neki nacoši zapalili zastavu i to je sve što sam ja video. Od incidenata koji prate ovu nedelju ponosa? Da, to je sve ove godine.
Jel to treba da nas ohrabri, da verujemo da je situacija u društvu drugačija ili da se zabrinemo što upadljivo ćute? Mene to brine jer mi je nekako pokazalo do koje mere su ljudi u stanju da se dignu na noge, da mrze, jer najlakše je mrzati neku manjinsku grupu ljudi, mislim, kad ljudi imaju gomilu problema kao što imaju ljudi u našoj zemlji, naši sugrađani i sugrađanke, najlakše je uzeti neku manjinsku grupu koju već i onako većina ljudi ne voli i da onda mi budemo glavna vreća za udaranje. Ali količina mržnje koja je izbijala iz ljudi prošle godine oko Europride-a je nešto stvarno strašno. I meni je jako teško što sam se ja u rođenoj zemlji osetio nedobrodošlo, što sam se osetio da prosečan građanin ili građanka moje zemlje mene ne doživljava kao jednog od svojih, nego kao neku ideologiju vezanu sa Zapada. Ja nisam ideologija vezana sa Zapada, ja sam osoba. Kao nekako ta količina dehumanizacije koja se dogodila i koja je nama učinjena, stvarno boli. A kao ja volim ovu zemlju i ne želim da odem odavde. I neće me tamo neki homofobi oterati. Ako i odem, otići ću, jer ovde ništa ne valja. Ali, kao, voleo bih da ostanem ovde. I ne želim da budem primoran da odem iz ove zemlje. Zato što se bukvalno kreira jedna veštačka, lažna homofobija i transfobija. Znači, prosječna osoba, ok, naravno ima nekih ljudi koji su stvarno zaludni i nemaju pametnija posla i kao jako se bave LGBT plus osobama, ali prosječnu osobu nije briga. Prosječna osoba ima mnogo većih problema u svom životu. I onda tako lako budu svi upecani i prošle godine to su kolone i kolone ljudi koje idu i govore meni da odem iz moje zemlje. Nekako to je baš onako strašno. Mene mnogo više plaši od same homofobije i transfobije, mnogo me više plaši koliko su se ljudi upecali i koliko su lako pristali... A ko je bacio taj... To je dobro pitanje. I ja ne bih baš bio tako slobodan da bilo kakve pretpostavke iznosim, ali je potpuno jasno, evo, mi vidimo sada, jer ove godine je već sve potpuno drugačije. Sve je potpuno mirno i bukvalno nikoga nije briga. Znači, prošle godine prosečno neko gostovanje, recimo, nekog aktivista ili aktivistkinje ima ogroman rič, gomilu pregleda, ljudi se svađaju u komentarima, sad ništa, jer nikog nije briga. I kao drago mi je što je tako. I to je dobro. I hajmo da završimo dobro. Kuma Prajda je ko? Ida Prester. Hoćemo li čuti sada za kraj jednu njenu pesmu? Tebi želim puno sreće, ne samo na Prajdu, nego inače i na profesionalnom, privatnom planu. A mi na kraju emisije slušamo najnoviju pesmu ovogodišnje Kume Prajde, Ide Prester. I prijatna vam noć uz ove tonove. Sa 70 ja sam tvoja.